want to take picture? Yes, I'm waiting for my mother and other ones. Dobro jutro. Jutro smo naručili nama floating breakfast ili plivajući doručak koji dobijete ovako na ovoj tacni koja pliva u bazinu. E sad, imamo tu voća, imamo musli, redovno, ono, džem i puter, kafa, čaj, voće i jogurt, imamo ovdje i indonežanski doručak. Nasi, to je pirinač, hleb, pecivo, sokići, sve je tu. Sad ćemo da uživamo rano ujutru. Šta je prednost doručka? Prednost je što ne morate u restoranu. E što vam je sve priluči? Jedino što smo mislili da ćemo imali veliki jet lag i nismo spavali do 3-4 sata ujutru, a jutro smo naručili 8 sati ovdje doručak koja nam je bilo jako rano, ali dobro, odmah smo se probudili čim smo ušli u vodu. Ono što je malo nezgodno, ja sam sve moj nasipala kašikom i poispadalo pirinče u bazen, ako ima ribice može ovdje da se nahrani. Dobro je što je svež sok od naranđa, to također budi. Mogu da kažem da je veoma čudno jesti stojeći u vodi. Ali dobro, sad ću da pređem na moje voće. Čaj mi još stoji i ovdje nadam se da ću uspjeti da se razbudim. Moram da vam priznam da je ovako nešto vrhunac romantike kad ste sa vama dragoj osobi. Osobom. I ne mora biti na Bali, vjerojatno to ima još kodna gde. Nešto drugačije, obično vrhunac romantike ujutru vam je doručak u krevet. A ovo će biti doručak u bazenu. I kad se tako dobro na fruštu kujete, možete da legnete u vodu ili na ležaljku i da se odmarate čitav dan. Uživancija. E sad, pošto sam ja jutro se već popila moju kafu bez koje ne mogu i koju nosim uvek sa sobom, ja sam se opredelila za čaj. Čaj je zeleni, ali je jako intenzivan, jako jak ukus, ali prije, ajde da kao bude neki detoks. I sad sam morala malo da izađem iz vode, a meni je stvarno jako rano da plivam ujutro tako, mislim da plivam, da budem u vodi. Ali a i da zapalim jednu cigaru, naravno. Mada može i u bazenu, niko mislim ništa reći. Što se toga tiče, Bali je super. Ali ja pijem čaj na ležaljci. Malo da odmorimo.